Ideja bez para ne vredi puno. Zato naučite da iskoristite sredstva EU regionalnih fondova i obezbedite vašoj ideji neophodna sredstva za realizaciju. Nema tajne formule za pisanje uspešnih predloga projekata, ali ima milion caka, pravila i strogih uslova koji se moraju znati i primeniti da bi projekat pobedio. Zato smo vam obezbedili kompletnu dvomesečnu obuku za profesionalno pisanje predloga projekata za regionalne i EU fondove. Tokom obuke bit ćete usmeravani da sami definišete i razvijate projektne ideje iz oblasti koju odaberete. Tako će se časovi zasnivati na rešavanju konkretnih problema sa kojima ćete se susretati u budućem radu. Postanite jedan od malobrojnih, traženih i odlično plaćenih stručnjaka. Postanite EU projektni menadžer.